Dobro veče, gledate N1 Dnevnik, ja sam Maja Žeželj, ovo su priče dana. U ponoć počinje predizborna tišina. Poslednjeg dana kampanje, Aleksandar Vučić u punoj brzini na 3 događaja i 3 televizije. Da ga izaberemo. A na šta se bira, na koju funkciju se bira Vučić? Pa za predsednika. U Beogradu završni skup Proglasa. Uživo smo na trgu Nikole Pašića. A evo o čemu još pričamo u Dnevniku. Kako su kandidati pokušavali da se dopadnu biračima? Računajte na nas. Naprednjački kandidati i u kampanji izbjegavali nepodobne novinare. Možemo kratko neko pitanje da postavimo? Sva to obećanje treba da budu još grandioznija. Najmanje što im treba u tom momentu su neki novinari koji će postavljati neka nezgodna pitanja. Vladimir Putin na tradicionalnoj godišnjoj konferenciji razgovarao sa dvojnikom. Hoću da vas pitam, da li je istina da imate dvojnike? Pa, vidim da možda ličite na mene i govorite mojim glasom. Sutra u Vojvodini bez padavina, južnije slaba susnežica i sneg. Temperatura do 8 stepeni. Pet sati ostalo je do početka izborne tišine. Poslednji dan kampanje stranke koriste za poslednje predizborne poruke biračima. Za nama je kampanja skuplja od prethodne, procenjuje Transparentnost Srbija. Pojačana je i to 4 puta funkcionerska kampanja, a predsednik Srbije je direktnim obraćanjem biračima i agitovanjem za sopstvenu stranku oborio rekorde. Ovu predizbornu kampanju obeležila je i inicijativa Proglas. Posle 17 tribina u 17 gradova Srbije, večeras je u Beogradu završni skup. Na trgu Nikole Pašića je reporterka N1 Vanja Đurić. Vanja, kada skup počinje i kako će biti večeras? Maja, skup zvanično počinje u 20 časov, dakle kroz nekih sat vremena. Međutim, evo već sada ovih sat vremena pre tog zvaničnog početka počeli su ljudi da dolaze na trg Nikole Pašića. Dakle, oni koji će večeras biti tu da pogledaju završni događaj Proglasa. Do malo pre smo mogli da čujemo tonske probe bubnjara, tonske probe hora koji bi trebalo večeras da nastupi. A kada govorimo o programu, pomenuću po redu šta je planirano za večeras. Ono što znamo jeste dakle da bi od 20 sati na bini trebalo da se pojavi hor Opusti glas, potom će se na bini koju vidite sada iza mene, gde samo se može videti taj natpis Proglas zelenom bojom, dakle zelenim svetlima označeno, i ta ruka i olovka koja poziva na glasanje, što jeste negde u biti ove inicijative Proglas svih ovih mesec dana. Oni dakle pozivaju građane, kao što si ti pomenula, u 17 gradova su do sada bili i pozivaju građane da izađu na glasanje u nedelju 17. decembra. Možete videti na zgradi doma sindikata da se projektuje ta poruka Proglas i vidim da piše Vrati Beograde 17.12. I ono što vi ne možete da vidite, budući da se nalazi sa druge strane kamere, odnosno bliže fontani ovde na trgu Nikole Pašića, jeste balon na topao vazduh, gde takođe stoje slova, odnosno ispisano je Proglas, i verujem da će se u nekom trenutku kada ceo događaj počne vinuti u vazduh i da ćete to imati priliku da vidite kasnije tokom našeg programa. A da se vratim dakle na redosled pojavljivanja ovde na bini za mene na trgu Nikole Pašića.
Nakon što se pojavi hor, trebalo bi da vidimo sva ona lica proglasa koja su se pojavljivala po gradovima Srbije prethodnih mesec dana, dakle to su oni inicijatori proglasa, među kojima su glumci Svetlana Ceca Bojković, potom Dragan Bjelogrlić, sudija Miodrag Majić, profesor pravnog fakulteta Miodrag Jovanović, tužiteljka Bojana Savović. Dakle, oni bi trebalo večeras i da se obrate, da se pojave na bini iza mene, kao i svi drugi ljudi koji su svojim likom i delom stali iza inicijative proglasa. Ono što je možda specifičnost ove večere, ovog finalnog događaja, jeste to što su najavljeni košarkaš Dejan Bodiroga. Dakle, i on bi trebalo ovde večeras da se pojavi, kao i glumac Nikola Kojo. Potom će u završnici događaja na bini biti izvedena pesma Beograd, Vlade i bajke, koju smo slušali svih ovih dana i u svim drugim gradovima kada se proglas pojavljivao. Tu numeru bi trebalo da izvedu zajedno sa Vladom i bajkom Nikola Kojo, Dragan Bjelogrlić, koji su je pevali i te 1995. godine kada je snimljena za album Vlada i bajke, a nekako je postala simbol, kažem, inicijative Proglas, prati ih svih ovih mesec dana. Da se vratimo malo još unazad, 13. novembra je održana prva tribina inicijative Proglas u Zrenjaninu. Tada je veliki broj ljudi ostao ispred hale, sale gde se ta tribina održavala. Podsjetit ću da se tada pojavila je grupa ljudi, pristalica Srpske napredne stranke, kao i zamenika gradonačelnika Zrenjanina Saša Santovac. Tu je došlo do jednog verbalnog sukoba, a kako su kasnije odmicali dani, kako se proglas pojavljivao u drugim nekim gradovima, nije bilo takvih situacija, samo se uvećavao broj ljudi koji je želao da čuje šta ovi ljudi imaju da poruče, da postave pitanje, da podele svoje dileme sa njima, pa je tako proglas obilazio gradove po Vojvodini, po centralnoj Srbiji. Prvi otvoren događaj su imali u Kragujevcu, budući da nisu mogli sasvim lako da nađu prostor, zatvoren prostor u kojem bi mogli da održe tribine, pa su tako, kažem, držali na otvoren. U Kragujevcu je to bilo prvi put, potom se to dogodilo u Nišu, u Vranju je bila isto zanimljiva situacija, neposredno pred tribinu proglasa otkazana je sala koju je trebalo da se održi taj događaj u lokalnom hotelu i, kako su tada organizatori rekli, iz neobjašnjenih okolnosti je došlo do tog otkazivanja. Potom su u istom danu otišli u Leskovac, kažem, bili su u Nišu, u Zaječaru pre tri dana, u Šapcu, a danas tokom prepodneva u Kikindi. I evo sada to veliko finale se održava ovde u Beogradu. Pratit ćemo to dalje kroz naš program. Hvala ti, Vanja. Pratit ćemo se, a mi se vidimo ponovo na kraju dnevnika. Inače, završni skup proglasa u Beogradu možete da gledate i uživo na N1 odmah posle dnevnika. I poslednjeg dana kampanje opet je najdominantnija ličnost ona koja nije kandidat na predstojećim izborima. Finiš rutu Aleksandra Vučića ispratio je reporter Nenad Nešić. Jedan. Krastavcu koji jede kako je odličan, paradajzu nije važno. Dva. One nemaju gde da prođu, a da se ne vide rezultati našeg rada. Tri. Nemojte se kirate. Ima vas dvoje protiv mene, govorit ćete koliko god hoćete, šta god hoćete. Četiri. Sljedeće godine nama MMF predviđa 3,6. A ja verujem da mi možemo da izguramo i na 4%, da. I ako bi nastavili sa svim krastavcima i MMF-ovima, izbrojali bi da se ne kandidat Vučić tokom 44 dana kampanje direktno obratio javnosti 45 puta. A za poslednji dan i jedan dvojnik je malo. Sa jutarnjeg televizijskog gostovanja, pravo u Miškovićev Sava centar na koktel kod Šapića. Izdvojio je Vučić prvi put u samom finišu kampanje i 15 minuta podrške za bivšeg gradonačelnika. Previše selfija, premalo vremena. Malo se predsednik i iznervirao, jer automobil čeka da ga vozi u Kragujevac pravo do obilaznice i bagera. Prolaze dani, mi o tome ne pričamo, ali u ovom trenutku se gradi mnogo, mnogo autoputeva i brzih saobraćajnica po Srbiji. Ja ne mogu sve u glavi da držim kome je to život. A možete da mislite obične ljude koji mogu to da zapamte tek kad prođu tim putem. A onda redovnim putem, pravo sa gradilišta na miting naprednjaka i to završni. Na prvo mesto da budemo i da bude predsednik i dalje, da ga izaberemo.
A na šta se bira, na koju funkciju se bira Vučić? Pa za, za predsjednika. Pa očekujemo još bolje. Sve do sad što uradio i još toliko sad, od sad. Znači, to je jedan čovjek. Ponovo imamo redovnu pojavu da tamo gde vladajuća partija SNS, lista SNS organizuje miting, tu se tog dana dešavaju i mnogobrojne promotivne aktivnosti gde dolaze funkcioneri u svojstvu javnog funkcionera da rade nekakve navodno neodložne i važne državne poslove. Iz transparentnosti zaključuju da se pred ove izbore funkcionerska kampanja pojačala za više od 4 puta u odnosu na prethodne. A da su na naslovnim stranama novina Aleksandar Vučić i ostali članovi SNS-a bili 449 puta i to u više od 80% u pozitivnom svetlu. Predsjednikov dan nije se završio u Kragujevcu. Poslednji sati rezervisani za još 2 obraćanja, sa javnog servisa i sa omiljene nacionalne frekvencije. Nenad Nešić, N1 Beograd. Kandidat SNS-a za gradonačelnika Beograda Aleksandar Šapić odlučio se da za kraj predizborne kampanje priredi koktel za mlade i to u objektu u vlasništvu biznismena Miroslava Miškovića u Sava centru. Nakon što je govorio o, kako je rekao, završenim ali i planiranim projektima, Šapić se slikao sa prisutnima. Strpljivo smo sačekali da se fotografisanje završi jer je naša ekipa bila zainteresovana da pita zašto se u drugom delu kampanje nekadašnji gradonačelnik odlučio za diskriminaciju medija i zbog toga nije pozivao televiziju N1 na događaje koje je organizovao. Aleksandar Šapić nas je u prolazu podsjetio na svoje zlatno pravilo. Poštovanje, gospodine Šapiću, možemo kratko neko pitanje da postavimo? Znate li dobro da nam treba još neka kamera? Da nam treba još neka kamera? Što? Ni danas? Jel možete samo kratko što nas... Znate to pravilo, što se pravite ludi? Što, mislim, evo mogu, možemo... To sam puta vama rekao, da neću da vam dajem izjave kad nema kuna. Koliko, evo recite. Znači nećete ni danas, ne? A koliko puta sam vam rekao? Pa nema veze, ja god pitam. Pa vaše je da pitate. Moje da odgovorimo da isto. Ajde, dođite mi slikamo, gledam sam u njega, gospodine. Nije Šapić originalan, nepozivanje nepodobnih medija u ovoj kampanji bila je taktika većine funkcionera Srpske napredne stranke. Uskraćivali su tako građane za odgovore na važna pitanja. Izuzetak nisu ni nosioci vlasti u Vojvodini. Možda sasvim slučajno, samo 5 dana pre izbora, svečano je obeležen početak radova na budućem autoputu Zrenjanin-Beograd. Da slučajnost bude veća, već sledećeg dana još jedna svečanost i još jedan budući put. Brza saobraćajnica od granice do granice ravnice, nazvana Osmeh Vojvodine. Priču o ova 2 važna, velika i skupa projekta u dnevniku N1 gledate prvi put, jer ni na jedan od 2 događaja redakciji nije stigao poziv. Ni iz pokrajine, ni iz ministarstva, niti je bilo zvaničnog saopštenja. Zašto radi, odgovor je vrlo jednostavno, ne treba tu nešto mnogo filozofirati, zato što ne žele da postavite pitanje. I tu se svaka priča završava, oni su došli tu da se slikaju, da zabodu lopatu u zemlju. Slike i izveštaje o tome kako im je na događajima bilo lepo, uredno dobijamo u redakcijski inbox. Stižu sa istih onih adresa sa kojih bi trebalo da dobijamo i pozive. Tako nas i PR služba gradonačelnika Novog Sada redovno obaveštava recimo o tome da je pušten u rad novi semafor ili o terminima ispita za taksiste. Na njihovoj mailing listi smo očigledno selektivno, jer poziv na događaj na kom će biti gradonačelnik stigne na više od 20 redakcijskih adresa, ali ne i na adresu N1. Zakon o informisanju zabranjuje diskriminaciju novinara po bilo kojoj osnovi. Ovaj metod nezvanja, odnosno ignorisanje medija, je zapravo još jedan od načina da se izbegne zakon, tako što prosto nas ne informišu i ne zovu na događaje koji su opet isključivo u interesu javnosti. Ni na ovaj tajni događaj u Muzeju savremene umetnosti nismo pozvani. Od kolega koji jesu, čuli smo da će tu biti pokrajinski premijer. Nije se pojavio, pa ga nismo ni pitali da li su svi njihovi predizborni happeningsi zapravo funkcionerska kampanja. Oni su kampanje, ja kažem, od kad su na vlasti, s tim što se sad to još, koliko je moguće pojačati, maksimalno pojačalo,
i ovo nije prvi put da mi budemo potpuno izopšteni iz kampanje kada je vlast u pitanju, jer prosto u kampanji jel da sva ta obećanja treba da budu još grandioznija i sve te neistine treba da budu što uverljivije, tako da je najmanje što im treba u tom momentu su neki novinari koji će postavljati neka nezgodna pitanja ili insistirati na činjenicama. Zašto su nezgodni novinari na mailing listama samo kad je zgodno? Iz PR službe grada Novog Sada obećavaju da će proveriti. Iz pokrajine kažu da je na početak radova zvalo Vesićevo ministarstvo. Zašto je Vesić preskočio N1, pitali smo i njegovu PR službu. Odgovor i dalje čekamo. Ksenija Pavkov, N1, Novi Sad. U samom finišu predizborne kampanje, posle penzionera, mladih i majki, novac će dobiti i zaposleni u EPS-u i Protentu. Procenila je vlast da nije dobro da oni koji su poslednjih meseci često protestovali u Beogradu budu nezadovoljni pred izbore. 5. oktobar počeo iz Lazarevca, kada su zbog izborne krađe stali i rudari u Kolubari. Sada za rudare i zaposlene u EPS-u stiže jednokratna pomoć, 20.000 dinara. Odlučio izvršni odbor, ali dobre vesti saopštava ministarka energetike. To je jedan vid zahvalnosti pre svega svim zaposlenima za to što pomažu u stabilizaciji našeg energetskog sistema. Elektroprivreda očekujemo da će ostvariti najbolji finansijski rezultat u poslednje dve decenije. A za taj bolji rezultat Elektroprivrede Srbije nije, kako objašnjava kandidat na listi Dobro jutro Srbiju i šef sindikata u Tentu Dragoslav Ljubičić, zaslužna ministarka energetike, već smenjeni direktor Miroslav Tomašević i zaposleni. Ovo što se sada dešava, u stvari samo pokušaj smirivanja tenzija, jer nemojte zaboraviti da je u ovoj godini bilo 3 poskupljenja električne energije. Krajem maja, u septembru i u novembru. Tako da pozitivan rezultat u poslovanju Elektroprivrede Srbije nikako ne može biti iz rada Elektroprivrede Srbije, nego iz poskupljenja koje plaćaju građani. Platit će građani svu tu dobrodušnost vlasti, koja nas je samo zbog predizbornih davanja zadužila preko 400 miliona evra. Jasno je da je to reč o pokušaju kupovine glasova zaposlenih u EPS-u i Protentu. Naravno zbog izbora. Opet nekako slučajno, možete misliti par dana pred izbore, opet još jedna poklon. Tako je. Jer veruje vlast da novac briše sve, pa i nezadovoljstvo radnika. Režim Aleksandra Vučića smatra da su ljudi jeftini i da može da ih kupi za 20.000 dinara. E to je skandalozno i to je sramotno. Ljudsko dostojanstvo, pogotovo rudara Kolubare, vredi mnogo više od 20.000 dinara. Zakon propisuje i kazne za kupovinu glasova do 3 godine. Ali ne strahuju oni koji to rade da će biti kažnjeni, jer se na kraju borba protiv korupcije svodi samo na obećanja. Žana Bulajić, N1 Beograd. Jedna od nosilaca liste Srbija protiv nasilja, Marinika Tepić, pokazala je na N1 značku koju nije uspela da pokaže u sinoćnjoj debati na javnom servisu. Marinika Tepić tvrdi da je u pitanju značka koju nose pripadnici SNS obezbeđenja. Ona je čak u teget futroli, što je propisima Republike Srbije zvanični izgled značke teget futrola, samo što piše Srpska napredna stranka. I kada je otvorite, dakle, vidite Srpska napredna stranka, ova značka identična onoj znački koju nose pripadnici vojno-bezbednosne agencije. Znate, u nacističkoj Nemačkoj je se počelo sa smeđe košuljašima, pa sa crno košuljašima. Ovde su poznati crno kapuljaši i crno dukseraši koje viđamo. Kod njih smo videli ove značke. Predstavnici izborne liste Srbija protiv nasilja podneli su tužilaštvu za organizovani kriminal dokumenta koja, kako navode, ukazuju na korupciju u vezi sa izgradnjom autoputa Ruma-Šabac-Loznica. U toj dokumentaciji je i navodno pismo bivšeg vlasnika tabloida Objektiva Aleksandra Papića upućeno predsedniku države, u kome tvrdi da je tokom izgradnje autoputa ukradeno 25 miliona evra. Čujem da Srpska napredna stranka sprovodi istragu na koji način je to pismo stiglo do opozicije. Pa bih ja sada pozvao tužilaštvo da se ne bave time, nego da se bave navodima i utvrđivanjem verodostojnosti činjenica, da ispitaju ugovore, da ispitaju prepiske. Tužilaštvo sve to može da uradi.
A i Moravski koridor koštaće makar 100 miliona evra više nego što je prvobitno planirano. Pred izbore je morao da bude pušten u saobraćaj deo od Pojata do Kruševca, iako svi prilazi autoputu nisu završeni. Kruševljani to najbolje znaju. Najavljen kao prvi digitalni autoput u Srbiji, deo Moravskog koridora koji sada povezuje Pojate Kruševac, naprednjaci su jednostavno morali da puste u saobraćaj pre izbora. Gospodine Vesiću. Dobar dan. Putarinu ne naplaćamo do 1. januara, ali dobrodošli na prvi digitalni autoput u Srbiji. Ovaj autoput koji će davati sve informacije vozačima o eventualnim nesrećama, o gustini saobraćaja, o vremenskim prilikama. I tako će svako moći da prilagodi svoju brzinu i na taj način se vozimo bezbedno. Ovo je autoput koji povezuje naš Moravski koridor, koji povezuje Kraljevo, Kruševac, Trstenik i Vrnjačku Banju. Ovo je autoput života. Ali do autoputa života, kako ga je Vesić nazvao, Kruševljani će se malo pomučiti. Jer jedan izlaz uopšte ne postoji. Evo, mi se sada nalazimo na izlazu Kruševac Istok, koji praktično još uvek nije završen. Iza možete da vidite da postoji izlaz, međutim dalje se ne može ići jer put nije završen. I to je najveći problem u ovom trenutku kada je reč o Kruševljanima, jer bi praktično sa ovim izlazom bi se zaobišao kompletan grad i onda se ne bi stvarale gužve u centru. A posle naplatne rampe na ovom izlazu kreću makadam i njive. Kako za N1 objašnjava Dejan Stevanović iz koalicije Kruševac protiv nasilja, postupak eksproprijacije nije urađen na vreme. Tu postoje objekti domaćinstva koji će morati da se sruše da bi taj put bio napravljen. I zato mi imamo situaciju da imamo petlju istoka, da je ona zatvorena, stoje putokazi, a kroz nju ne možete da dođete nigde. S obzirom da je na Kopaoniku počela skijaška sezona, zbog nedostatka istočne obilaznice, veliki deo saobraćaja će ići kroz Kruševac. To će prouzrokovati, pored inače velike gužve u saobraćaju u kruševačkim gradskim ulicama, još veći haos. U odgovoru koji smo dobili iz Puteva Srbije piše da će petlja Kruševac-Istok biti puštena u saobraćaj nakon završetka izgradnje dela istočne obilaznice, a rok za završetak radova je 300 dana. Iz Puteva kažu da je po projektu predviđeno da se postavlja saobraćajna signalizacija za celu izgrađenu deonicu autoputa, s tim da se tokom izgradnje obavljaju korekcije signalizacije shodno završenim ulazima i izlazima na trasu autoputa. Nenad Božović, N1 Kruševac. I pre nego što učesnici izbora zaćute naredna tri dana, da se podsjetimo kako su predizbornim spotovima pokušali da se dopadnu biračima. A pošto na N1 stranke nisu imale mogućnost da plate predizborni marketing, evo poslednjeg dana kampanje častimo. Dačić ima tu, on voli da spava. Ja uvek negde oko 20 do 7, 15 do 7 ga pozovem. Majka Srbija sa mnom zna na čemu. Zna da sam ja za nju uvek tu. Oj, Kosovo, Kosovo, zemlja moja voljena. Želim opoziciji samo da kažem, nema nade. Veseli se srpski rode, srpski rode, zbog slobode. Država ti uzima za autoputeve, mostove, škole i bolnice dva džaka. Dosta sram vas bilo, vraćajte sve čoveku, vratit ćete sve što ste pokrali. Pa zar nisi ti prva zaboravila za slučaj? Šta si ti radio pre toga? Šta sam ja radio? Šta si radio? Šta ti radio? Šta je problem? Komšija. Ona je omogućila ovo ti načinu. Ona stalno svačno... Čekajte polako, nemojte se svađate, jer vidite šta nam se dešava. Moramo biti složni i odbrani onoga što je naše. Gospodo, ostavite to. To nije vaše. Šta radite s tim parizerom? Je li to ozbiljno? Pa nije ovo parizer, Nebojša. Ovo je božićna pečenica Vučićeve Srbije. Znam to. Bolji život još nije stigao do svih građana. Jeste, Aco, ali bit će bolje. Kad oteramo kriminalce sa vlasti,
Kad zaustavimo divljanje cena, svaki domaćin će imati pečenicu za Božić. Zato 17. decembra svi na izbore. Glasamo za Srbiju protiv nasilja. Ne bi bilo loše da i pre glasanja 17. proverimo ko je najjači kandidat za gradonačelnika Beograda. I pozivam sve svoje kolege koji pretenduju na tu funkciju na jedan box sparing. Slušaj me, dripčino jedna. Čuj me, Mišu. Zbog svog dupeta si prodao studente 92. godine. Za Srbiju protiv nasilja i pretnji. Svi zaokružujete 12? Da! Naravno! No Saša, pa no party! Odlično! Idem dalje po klubovima da pitam ljude. Dok ne smale! Da svane. Dobro jutro, Srbijo. Srbija ne sme da stane! Živela Srbija! Računajte na nas. Ako treba, vidimo se opet. Na protestnoj šetnji. U dnevniku i ova priča. 25 godina posle ubistva u kafiću Panda, porodice žrtava i dalje čekaju istinu. Ali pre toga vest koja nam je upravo stigla. Lideri Evropske unije na samitu u Briselu glasali su za otvaranje pristupnih pregovora sa Ukrajinom i Moldavijom, kao i to da se Gruziji dodeli status kandidata. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski na mreži X objavio je da ovo predstavlja pobedu za Ukrajinu, pobedu koja motiviše, inspiriše i jača. Mađarski premijer Viktor Orban nije bio u sali kada se glasalo jer nije želeo da učestvuje u donošenju loše odluke, prenosi Reuters. Agencija takođe piše da evropske diplomate tvrde da je Orban za glasanje znao i da se saglasio da se glasa u njegovom odsustvu. Orban inače ranije pretio da će uložiti veto. A samit u Briselu prati evropski dopisnik N1 Nikola Radišić. Nikola, evo, odluka je doneta uprkos protivljenju Viktora Orbana. Tako, odluka je doneta i nju je prvo saopštio Charles Michel, predsednik Evropskog saveta, na svom nalogu na društvenoj mreži X, gde je rekao da je Evropski savet donao odluku da otvori pregovore sa Ukrajinom i Moldavijom, da dodali status kandidata Gruziji i otvori pregovore sa Bosnom i Hercegovinom, ali tek kada ta država postigne neophodni nivo usklađenosti sa kriterijumima za članstvo. Takođe, Evropsko veće, odnosno Evropski savet, je ovom odlukom pozvao Evropsku komisiju da što se Bosne i Hercegovine tiče do marta pripremi izveštaj o toj usklađenosti kako bi, ukoliko je ona postignuta, pregovori sa BiH bili otvoreni početkom sledeće godine. Charles Michel je kratko napisao u toj poruci da se radi o jasnom signalu nade za njihove građane i naš kontinent. Dakle, Viktor Orban ovoga puta nije uspeo da blokira svoje kolege u odluci da dodele, odnosno da otpočnu pregovore sa Ukrajinom, ali pitanje je da li on to zaista i nameravao. Naime, ovde u Evropskom savetu ističu da je odluka da se, kako su nam naveli, niko nije na sastanku protivio donošenju takve odluke, ali ne kažu da je Viktor Orban napustio salu neposredno pre glasanja, jer nije želeo da glasa o tome, ali je na taj način praktično omogućio svojim kolegama da donesu jednoglasnu odluku. To je i način da se odluke donose u Evropskom savetu. On je potom na društvenoj mreži Facebook na svom nalogu napisao kratko: Mađarska ne želi da bude deo ove loše odluke i objavio dužu objavu na mađarskom. Oglasio se među prvima ovde iz Evropske unije Josep Borelj, koji je kratko naveo da se radi o istorijskom koraku ka jačoj Evropi i pozvao sve da zajedno gradimo jaču budućnost. O ovoj temi oglasio se i Andrej Plenković, koji je priznao da je, što se Bosne i Hercegovine tiče, ono najviše što je moglo da bude urađeno i potvrdio je da je Viktor Orban izašao iz sale neposredno pre glasanja kako ne bi učestvovao u donošenju ovakve odluke. Ovo je samo jedna odluka koja je za sada doneta.
prethodno je Evropski savet raspravljao o dugoročnom budžetu, o čemu će se raspravljati i u narednom periodu, a summit nije gotov, planirano je da traje dva dana, možda traje i duže, jer pred evropskim liderima su i druge vrlo bitne teme, dakle, pored dugoročnog budžeta, tu su pitanje bezbednosti odbrane Bliskog istoka i druga pitanja oko spoljne politike, tako da bi ovaj summit mogao da potraje i duže nego što je planirano. Proširenje Evropske unije nije stvar o kojoj može da se teoretiše. To je proces zasnovan na kriterijumima, lako proverljivim i postoje preduslovi. Čak je i Evropska komisija objasnila da Ukrajina ne ispunjava tri od tih sedam preduslova, po našem mišljenju i više od toga. Dakle, nema razloga da sada pričamo o članstvu Ukrajine, čak ni da pregovaramo. Novac za Ukrajinu kratkoročno je već u budžetu. Ako dugoročno želite da date veliki novac, o tome moramo da razgovaramo van budžeta i to smo podržali. Što se tiče Gruzije, Gruzija je ok, to je završena stvar. Šta znači da je završeno? To znači da vas svi vole. Dakle, Viktor Orban kaže da on, odnosno i Mađarska, ne, i dalje ne odustaju. Šta to znači, vidjet će se u narednom periodu. Hvala ti, Nikola. Nikola Radišić javio se iz Brisela. Od globalne politike, američkog imperializma, preko rata i mobilizacije do omiljene zakuske. Na sve to je predsednik Rusije Vladimir Putin danas odgovarao tokom četvoročasovne preskonferencije kombinovane sa pitanjima građana. U nekom trećem satu zaključaka godine sa Vladimirom Putinom u program je pušten još jedan Putin, generisan veštačkom inteligencijom. Vladimir Vladimirović, zdravstvujte. Vladimire Vladimiroviću, zdravo. Ja sam student univerziteta u Sankt Peterburgu. Hoću da vas pitam, da li je istina da imate dvojnike? Da. Pa, vidim da možda ličite na mene i govorite mojim glasom. Razmislio sam o tome i odlučio da samo jedna osoba sme da bude kao ja i da govori mojim glasom. A to sam ja. Jedim čovjekom budu ja. Spekulacije koje su se širile nakon puča Prigožina o dvojnicima Putina, dakle, odbačene su. Veći deo konferencije inače suštinski bio posvećen ratu sa Ukrajinom, koji, uverava Putin, Rusija dobija, nije ga ni izazvala, koji je, kaže, građanski rat i za koji se dobrovoljci prijavljuju masovno, ali za koji mobilizacije, za koju sam Putin priznaje da mnoge brine, neće biti ponovo. Za sada. Mira će biti kada postignemo svoje ciljeve koje sam pomenuo, da se vratimo tim ciljevima. Oni se nisu promenili. Podsjetit ću vas o čemu smo onda govorili. Denacifikacija Ukrajine, demilitarizacija i njen neutralni status. Ruska ekonomija je uprkos sankcijama pokazala otpornost i do kraja godine bi BDP trebalo da poraste za 3,5%. Motor rasta je rat i vojna industrija. No cene ipak rastu, a nedavno se pojavio deficit jaja. Dato je penzionerki da na to ukaže predsjedniku. Dobri dan. Dobar dan, mnogo poštovani Vladimire Vladimiroviću, moj voljeni predsjedniče. Ja, Kopova Irina Aleksandrovna, želim da vas zamolim da utičete na situaciju. 10 jaja poskupelo je sa 180 na 220 rubalja. Gde ste i kad vi videli takve cene? Pileće belo bilo je 165 rubalja kilo. Sada je 350. Krilca 165, sada su 250. Vladimire Vladimiroviću, sažalite se na nas, penzioneri. Žao mi je, izvinjavam se za to. To je propust vlade. Mislim da je to povezano sa tim da se nije na vreme uvezlo više, jer su verovatno računali da zarade više. Obećavam da će se ta situacija popraviti uskoro. Ni ove godine nije prošlo bez takozvanih spomenarskih pitanja. Tako je voditeljka pitala koja je predsjedniku omiljena novogodišnja zakuska. Najdraži novogodišnji poklon i šta je hteo da bude kad poraste. Zarad oznale, zavisi šta se pije, deca su uvek najlepši poklon, hteo je prvo da leti, a onda je odlučio da bude agent. Odgovor na pitanje sa ekrana. Kada se realna Rusija neće više razlikovati od Rusije iz televizora, nije usledio. Aleksandra Godfra, N1. 25 godina je prošlo od ubistva šestorice srpskih mladića u kafiću Panda u Peći. Ovaj slučaj i dalje je misterija za javnost. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić nekoliko puta je nagoveštavao da ima informacije o tom slučaju. 2016. godine Tužilaštvo za organizovani kriminal pokrenulo je i istragu. Porodice ubijenih, međutim, i dalje
čekaju istinu. Dvojica napadača obučenih u crno sa fantomkama na glavi upala su u večernjim satima na današnji dan pre 25 godina u kafić Panda i pucnjima iz automatskog oružja ubila šestoricu gostiju. Najmlađi poginuli imao je 15 godina, a najstariji 25. Dve i po decenije od ovog zločina nema još odgovora na pitanje ko je izvršio ubistvo, ko je bio nalogodavac i koja je bila svrha ubistva srpskih mladića. Reagujući na ovaj slučaj, srpski režim je pokrenuo oštru represivnu kampanju protiv albanskih civila, obrazlažući to potragom za počiniocima zločina u Pandi. Jedan od šestorice tada uhapšenih Albanaca osumnjičenih za ovaj slučaj bio je Vlaznim Prđeđaj, koji je nakon godinu dana oslobođen iz pritvora zbog nedostatka dokaza. Teško mi je da govorimo o vremenu provedenom u zatvoru, jer je nemoguće da normalan čovjek zamisli šta se tamo dogodilo. Ni sam sebi ne vjerujem kada se setim. To je bilo neljudski. Značajan preokret u istrazi ovog slučaja desio se nakon izjave predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u 2013. godini da nema dokaza da su ovaj zločin izvršili Albanci, kako se verovalo, kao i da ne zna ko je ubio srpske mladiće, ali da zna ko nije. Porodicama ubijenih je srpski predsjednik obećao da će ih pozvati na sastanak, na koji i dalje čekaju. Sve mu je preče, pa makar i otvaranje puta 2 metra, nego da bi primio roditelje ubijene dece. U slučaju da nas ne primi, ja vam garantujem da država, apsolutno možete to reći, da država Srbije stoji za to. Premijer Albin Kurti je na 25. godišnjici rekao da su srpski mladići ubijeni u pokušaju Miloševićevog režima da opravda etničko čišćenje na Kosovu. Vlada Kosova je nedavno uvrstila kafić Panda na listu objekata kulturnog nasleđa. A danas ispred kafića Panda su spomen ploču na kojoj piše da je slučaj Panda insceniran od srpskih vlasti otkrili ministar kulture Kosova, zamenik ministra pravde, kao i direktor Instituta za dokumentovanje zločina. Zana Cimili, N1 Peć. Vreme je sutra hladnije, u višim predelima su snežica i sneg. Detalje ima naša Radmila Mitrović. Četvrtak je obeležilo oblačno vreme i nešto niža temperatura nego prethodnih dana, a slično će biti i sutra. Severnim strujanjima pristiže nam nešto svežija vazdušna masa koja je spustila temperaturu za nekoliko stepeni. Takvo vreme nastavlja se i sutra, severni vetrovi će jačati, a temperatura biti u dodatnom padu. U narednim satima i tokom noći u Vojvodini se očekuje postepeno razvedravanje. Južnije od Beograda biće uslova za kišu koja će na planinama preći u sneg. U petak uglavnom oblačno. U Vojvodini će biti sunčanih perioda, dok će južnije ponegde biti slabe kiše i susnežice u nižim, a snega u višim predelima. Duvaće umeren do pojačan severni vetar. Minimalna temperatura od 2 do 6 stepeni. Najviša dnevna temperatura biće između 4 i 8 stepeni. Narednih dana hladno uz jutarnji mraz. U subotu i nedelju biće dosta perioda sunčanog vremena, a uslova za slab sneg biće samo na planinama. Od ponedeljka bez padavina uz porast temperature. Idemo sada još jednom na Trg Nikole Pašića, gde u 8 sati počinje završni skup inicijative Proglas, na kome će govoriti glumac Nikola Kojo, košarkaš Dejan Bodiroga, tužiteljka Bojana Savović. Ovaj skup prate i naše reporterke Vanja Đurić i Tatjana Aleksić. Vanja, kakva je atmosfera? Da li se ljudi okupljaju? Majo, da, vrlo je drugačija situacija u odnosu na pre pola sata kada sam se prvi put javila. Ja ću zamoliti sada samo kratko kolegu da vam pokaže da upravo pristižu i studenti koji su se večeras prethodno okupili na studentskom trgu, a svih ovih mesec dana od kad traje kampanja oni su se okupili u tu inicijativu i mi se pitamo neformalnu grupu dokle više. Takođe, pozivajući, motivišući njihove vršnjake da izađu na glasanje. Dakle,
Trg Nikole Pašića sada se prilično popunio i dalje se popunjava, pristižu ljudi sa svih strana, iako napolju nije minus, jeste ipak zimska temperatura, postavljen je jedan punkt sa čajem, tako da im se deli topao čaj, a zvanično program bi trebalo da počne u 20 sati, dakle za nešto manje od pola sata. Trenutno slušamo muziku sa razglasa, a onda u 20 sati bi na bini iza mene trebalo da se pojave upravo ljudi koji si ti, Maja, pomenula. Na trgu je i Tatjana Aleksić. Tanja, ti ćeš večeras razgovarati i sa gostima. Tako je, Majo, inicijativa Proglas sigurno izazvala najveće interesovanje tokom ove predizborne kampanje. 14 istaknutih ličnosti iz oblasti nauke, obrazovanja, umetnosti, medija. Pozvalo je građane da se aktiviraju i iskoriste svoje pravo, izađu na izbore. Na taj njihov apel odgovorilo je svojim potpisima gotovo 180.000 ljudi, sa nekima od njih razgovarat ćemo večeras tokom ove završne tribine Proglasa, odmah nakon dnevnika. Hvala Tanja, hvala Vanja. Vi ste čuli našu Vanju Đurić i našu Tanju Aleksić. A sve ovo gledajte uživo i u nastavku našeg programa. Ostanite uz N1.